Dajte piće za sve. Meni šeri bre. Šeri bre. Pardon. Merci, merci. U centar. O la la, mona mi, ja sam mislio da ću da čujem pa da se rasplačem od sreće. Šiljivovica, men dupla ljuta, men klekovač, rubino vinjak, jagodinsko pivo, ono šeri brendi. E, ovaj. Jer ti misliš da smo mi toliko zaostali? Pa sad. Ovdje svaka druga kuća ima devizu slamarice više nego ti dlaki na to tvoje dupe. Ma dupe, dupe čoveče. Ma nema potrebe da ga ispravljate, nije ni tipe. Nego šta je? Presađena kosa. Jel od nekog mrtvaca? Ako jest, od žena koje prodaju kosu. Tiii, boga ti, koliko bi moja stanojka zaradila, on ima kosu do kolena. Jel to tako rade života? Šta se čudite? Pa tamo ti bre zategnu lice pod starca na prednom momka. Jeli, a jel mogu i ono da i da znate koliko se samo naše žene i to poznate dolazile u Pariz da zatežu lice. Samo što su one srećnije od nas muškarci. A što? Pa, one mogu i ono da zategnu. Pa da bude mala. Mala volinska. Jeli, ali mogu stanojkinu na pola pa da dobijem dve male. Građani, seljaci jedni, molim vas, ako ovako nastavite, ja odlazim. Ima druga sela koja me zovu da im budem selektor.